te samo mi reci ukratko kako se zoveš? Nevena. Kaži mi, Nevena, što se tebe znači ovaj rafting? Pa ništa, jedno lepo iskustvo, lepo je bilo. Jesi zadovoljna druženje? Jesam, jesam, super je bilo. Samo je malo voda hladnija, ali dobro. Da li je staza na nekim mjestima bila teža?